Jurek, ja ustao sam. Ja evo pijem Snoopy. Nadam se da i vi pijete Snoopy sa ptićom. Ja teo samo da najavim vam da juče malo odmorio sam. Ovako legao sam leđno i odmarao sam. I tako fino osjećam. Moram da odmaram jer povredio sam. Šta teo da kažem vam, da najavit ćem da ja idem u salon za lepotu, tamo napravit ćemo neki video. Tako da očekujte taj video, ja bit ću tako seksuališ. Tako da svi će mi voliti. Pitat će mi ove cica maca kao, hej, Serbus čaba, hođi, a ja ću Sarodejo. I još jedan, a to će neko da snimi, jer ja tako dobio sam, kako vi kažete, popezditis. Zato što neko dirao mi gizu. Ako ne znate, giza je moj, kako zove, cici. Neko dirao mi gizu, ja napravit ću dar-mar, neki bodybuilder, on kao misli da najjači je, nije upoznao karate, potez od čabe za čabom, ja tako uspavat ću da spavat će, tako da bit će par video, ja sad popit ću kafu pa vidjet ću kako funkcioniram, hvala lepo, to je to, vidimo.